i odvedoh je na reku, misleći da je devojka, a imala je muža. Bilo je to u noći Svetog Jaga i kao po dogovoru pogasili su se fenjeri i zapalili svici. Na posljednjem uglu ulice dodirnuh njene zaspale dojke i odjedno mi se otvoriše kao grane zumbula. Njena uštirkana suknja zvonila mi je u ušima kao komadić svile rezan sa 10 noževa. Bez svetlosti u svojim krošnjama drveće je poraslo i horizont pasa lajao daleko od reke. Pošto smo prošli kupine, vrbe i trnje, pod velom njene kose iskopah jamu u vlažnom pesku. Ja skidoh kravatu, ona skide haljinu. Ja otkopčah revolver, ona skide 4 jelečića. Ni smilje, ni puževi nemaju put tako finu. Ni velika ogledala ne blistaju tim sjaje. Njena su mi bedra bežala iz ruku, kao iznenađene ribe. Pola u ognju, a pola hladna. Tu noć sam projurio najlepši put, jašući kobilu od sedefa, bez uzde i uzengija. Čovjek sam i ne dolikuje mi da kažem šta mi je rekla. Savest mi nalaže da budem diskretan. Prljavu od poljubaca i peska odneo sam je na reku. Ljiljani su se mačevali sa vetrom. I ponašao sam se onako kao što dolikuje meni, pravom ciganinu. Poklonih joj kotaricu od žute svile. I ne htedoh da se u nju zaljubim, jer je imala muža, a kazala mi je da je devojka kad sam je odveo na reku.